poslednja tema o kojoj ćemo pričati u ovoj emisiji je meni jako interesantna, to se desilo danas. Doduše danas je likovao taj video. To je, ne znam da li si gledala, nastavnica nemačkog jezika u osnovnoj školi Radoje Domanović. Će biti suspendovana zato što je... To je Beograd? Ne, Niš. Niš. Zato što je pustila studenta da tokom nekog performansa ili šta je to bila neka prezentacija u kojem je on glumio domara, da sedi sa flašom piva u ruci. Ceo dan gledam to medijsko stvaranje moralne panike vezano za to. Bilo mi je jako interesantno i pogledala sam šta je definicija moralne panike. Moralna panika se stvara kada su u pitanju neke stvari koje su tabu u našem društvu. I sada interesantno je to što vezano za ovu temu se stvara moralna panika kao da smo mi negde na zapadu Evrope, razumeš? Kao da nije najnormalnija stvar da neko u 8. razredu pije pivo. Znači ja ne znam u kom delu Srbije, koja je to porodica gde bi to bilo totalno neprihvatljivo. Ja mislim da je skoro svakoj drugoj porodici to neprihvatljivo. Kako neprihvatljivo? Mislim da je u svakoj drugoj porodici neprihvatljivo da neko ko je u osnovnoj školi pije alkohol. Da u osnovnoj školi kao deo neke prezentacije pije alkohol? Pa mislim da je generalno, da nijedan roditelj ne bi rekao ja odobravam da moje dete pije alkohol, bilo koje svrhe. Ko mu je nabavio pivo? Pa tu u tom tekstu se kaže da je on sam otišao u trafiku i kupio pivo. Dobro, a kako to može se desiti u ovom društvu ako je to toliko neprihvatljivo? Kako taj mali dolazi do toga da kupuje pivo ako je to, razumeš, to je osnovna škola u Nišu i to je, nationwide news danas, razumeš, Ne, ja razumem da je tu onda učinjeno određeni prekršaj, ako je njemu neko prodao alkohola, on ima ispod 18 godina, svuda je jasno naglašeno da ti ne možeš da kupiš ni cigare, ni alkoholna pića ako nisi u određenim godinama. Pa po meni je veća panika ovde napravljena oko toga što njemu profesorka dozvolila da u školi na času pije alkohol. Više mi se čini da je to problem. Pa ne, ja mislim da je ovde problem to frapiranje vezano za to. Pa čekaj, mislim, okej, ali to je jedna te ista stvar, onda da li ona njega pustila, mislim, kao navodno mi smo frapirani činjenicom da je on pio pivo i on je u 8. razredu. Znači, ne znam koliko je tačno koliko on ima godina. 13 ili 14. 13-14 godina. Mislim da se, nekako je meni to, pazi, da smo mi u Americi i da je ona njega pustila to da uradi. Ja razumem zašto bi se stvarala tolika panika, fama i sve ostalo oko toga. Zato što je to jedno, puritansko društvo koje je, drinking age je 21, razumeš, i tako dalje, gde je to apsolutno totalno neprihvatljivo da ti sa 13-14 godina piješ pivo. Ja znam konkretno, pošto ja živim u Pazovi, znam jedna, kako se to kaže, prodavnica, gde konstantno vidim decu koja su između 9, 10, 11 godina, tako nešto, koja piju pivo. I sad naši gledalci koji su odrasli bilo gde, mislim, čekaj, u celoj Srbiji, ti možeš da kupiš pivo sa 10 godina, i svi kreću da piju jako mladi. I sad odjednom smo mi frapirani činjenicom da je neko sa 13-14 godina pio pivo. Mislim, totalno je apsurdno. Naravno da treba da budemo frapirani. Pa nego šta treba da podržavamo? Nekako ne mogu da razumem tu moralnu paniku koja se stvara u medijama, kao da je to nešto što nije normalno. Pa to nije normalno, to samo ali jeste normalno u našem društvu. Nije normalno, kome je to normalno? Kome je normalno da dete pije alkohol? Ja mislim, to može biti eksces... On nije dete, on ima 13-14 godina. To nije dete. To može biti eksces u okviru te starosne grupe. Dakle, ti ako imaš 13-14 godina, ti ćeš hteti da ideš da kupiš alkohol zato što je to zabranjeno, zato što to stariji rade, zato između ostalog počinješ da pušiš i tako dalje i tako dalje. Mislim da jedan u 20 roditelja odobrava pijenje alkohola. Jedan u 20, mislim da je i to... Nema bre, Jelena.
Ja mislim da, ajde da kažemo da je donja granica prihvatljivog, ja bih rekla 1 u 3 dozvoljava. 2 u 3, izvinim. Sa 14 godina, izvinim. Nekako, neprirodno je praviti tu paniku vezano za nešto što se tako normalno desilo u tom okruženju. Znači, taj mali je kupio pivo, ta profesorka je njega pustila bez razmišljanja, razumeš? Ona je rekla da je mislila da on pije vodu, da je on samo uzeo flašu. On uopšte nije... To je njena verzija priča i moramo da... Dobro, to je verovatno nešto što je izmišljeno kasnije, ona verovatno nije ni razmišljala o tome da li pije pivo ili vodu, sigurno. Znači... I ti meni hoćeš da kažeš da mi ne treba da imamo nikakvu medijsku pažnju uperenu na to da treba ta stvar da se radi sa kritičke strane. Da li bi onda bilo okej da smo rekli... Ja mislim da mediji trebaju da budu odlika društva. Znači, kada se stvara upravo to... Ne. Znači, ja mislim da upravo to, znači, moralna panika se stvara kada je nešto u društvu tabu. Znači, ti ne možeš veštačku moralnu paniku da praviš, razumeš, to je već fucking propaganda. To nije odlika našeg društva. Zar nije okej praviti propagandu protiv maloletničkog alkoholisanja? Ovo je nešto što je totalno izolovano, znači ta vest u sred vesti danas nema apsolutno nikakvu logiku, niti u kontekstu vesti u prethodnih 3, 4, 6, 7 godinu dana. Razumiješ? Pa zato što logično ako se nešto desi da će biti izolovan. Kad si ti čula vest o tinejdžerskom alkoholisanju ili pa ima, s vremena na vreme ima istraživanja koja se bave adolescentima, delikventima. Mislim, to nije nešto što je toliko retko. Ja sam apsolutno sigurna da u Nišu i u unutrašnjosti Srbije, dakle van Beograda, je apsolutno normalno da piješ sa 13 godina. Kome? Svima. Znači, počevši od roditelja i tako dalje. Evo, možemo da pitamo vas u stvari šta vi mislite, pa nam ostavite komentare ispod, da prosto znamo u kom ste vi fazonu, da li biste vi pustili vašu decu da piju alkohol i generalno zanima me u stvari da li vi kad ste bili tinejdžeri ste krišom pili alkohol od vaših roditelja, pa možda možemo da napravimo neku vrstu istraživanja na ovu temu, da malo razjasnimo ove stvari.